Ja, se voliko ko mogu. I dok mogu, imalo. Neću se predavati skroz, ne predajem se. Nemojte. Nisam takav da se predam, nisam se predavao ni 90, neću nisam. E, tako treba. Ta odlučnost treba da bi se onako živjelo. Borio sam se tada, pa se boriti sada za svoj život. A svaki dan ispadne bitka i borbe, jel tako, za goli život, za ustanak? Ma, svaki dan se boriš. Dobrota se nalazi u srcima ljudi, to smo nebrojeno puta imali priliku čuti. Dobri ljudi ne mogu dozvoliti da se neko pati, a da oni znaju za to. Nekada se zapitam, gdje su to dobri ljudi, na primjer sada. U nekada rudarskom naselju Dusina kod Fojnice, danas više ne, pronađu smo samog u mračnoj sobici hrabrog Halila koji je preživio čak 3 moždana udara, a koji su velike posljedice ostavili po njegovo zdravlje. Poželje smo popričati sa njim na molbe njegovog komšije, ali išlo je teže nego smo očekivali. Treći, najjači, moždani udar, reče nam Halil, ostavi ga skoro nepokretnim i poprilično mu pamćenje pomuti. Od tada Halil godinama, sam sa sobom i svojim mislima i do duše nekolicinom onih koji ga obiću, bori se sa životom ili za život. Prizna nam Halil, borac je oduvijek bio. Domaćine! Molim? Ne može vam odnosno. Evo, evo. Sakibe, ili ima vojruma, jel možemo? Ima, može. Dobar dan, kako ste? Evo, nema. Niste baš dobro, Halile. Je li ja mogu da sjednim? Ja. Pored vas ovdje. Ma more sjedim. Može. Hajde, dobro. Evo ovdje ću ja naći sebi mjesta. Halile, mi smo prvi put u Fojnici. Evo ovdje. Međutim, malo mi je, nije malo, žao mi je što ovako prvi mi sagovornik pa u krevetu, pa nekakva haman situacija da nije ni malo dobra. Ma nije dobra situacija. Pa šta je u pitanju? Pa imao sam 3 možda na... Sam nesposoban. Skroz, znači, je li otkazan dijelovi tijela ili... Pa lijeva strana, ruka, noga. Da. Otkazali. Kada ste imali ti moždani? 2013. Da, zadnji. Zadnji. Treći, jel. 2009. prvi i drugi. Jedan u 4. mjesecu, drugi u 7. A treći 2013. Pa zar Halile sami živite? Sam živim. Jeste li imali nekada nekoga ili... Ja sam imao roditelja nekada, nema i više. Braća i sestre, oženili se povod, ali oni otišli svojim putem, ja ostao sam. I tako da sam i sam i sad. Evo, da, ovdje vam je poprilično hladno, je li vam neko naložio, vi ne možete, je li tako? A naložio sam, bacu mogu, malo naložim. Da. Nekad mi noga izdame skroz, pa ne mogu. Je li imate neka možda primanja? Sami ste ovdje. Je li imate primanja neka? Ma imam neku socijalu, nešto. Samo to? Ma ja. Je li se neko brini o vama, Halile? Ma slabo. Ponekad imam bamo dole sestru, a to ona dođe nekad. Da. Kad more, a i ona ne može, i nju noge bole u koljenima. Da. Bolesna i ona, pa ne može. Ima sina, on mi tako drva pripremi da imam drva i... Vidjela sam ja tamo ima drva, hvala Bogu, je li ono sve vaše tamo? Jes. Ono drva, znači yes. Obezbijedili su vam ogrijev. Jes. Da se ne smrznete, samo eto, sad je malo kao zahladilo, možda niste ložili ovaj svo vrijeme. A naložena je Leno, malo se ušutila, malo manje žara ima. A ja. Obilazi li vas još neko osim sestre i tog njenog sina? Ma, slabo. Kako komšiluki to? Ma, komšije ovako ponekad dođu da vidi treba šta
otići u prodavnicu i tako. I drva malo donijeti. Jeste li vi skroz nepokretni, Halile, ili se ipak možete uz pomoć nečega kretati pomalo? A mogu ja pomalo, ali ne mogu sad, zadnje vrijeme. Ima jedno, sad će treba 2 godine punije u matu. Da. Od 8. marta ne mogu onaj, nešto me lijeva noga boli kad obučem obuću, koda obučem, koda hodam po žiletima. Jeste li išli doktor? Pa jesam, kaže, cirkulacija, krv mi se slila u lijevu nogu dole u stopalo. Slaba cirkulacija, ne more cirkulisat. Da. Siđe dole pa me onda boli kad stajem. Je li neke lijekove vam prepisao tada, jel koristite sad nešto? Koristim, pijem lijekove. Je li oni koštaju mnogo, je li imali nešto besplatno? Ma nema, ko će sad danas ima besplatno? Ništa, jel ne? Ma ništa nema. Jedino smrt je besplatna, ono ništa više nije besplatno. Nažalost, tako ispade. Tako nam, tako smo mi odabrali državu tu i šta moramo sada. Sad patimo kad nismo znali čuvat onu. Evo vidimo ovdje nešto, vi si imam osjećaj da pomoću toga onako da se podignete, je li vam zato to služi ili? Ma nije ovo sam, kad sam bio malo bolji, da. Pa vježbao ruku, ovu potezu moja, ali sad ne mogu. Ni to ne možete. Ne mogu sad ni to. A terapije neke fizikalne, jeste li išli na neke vježbe? Ma to? Jesam, išao sam malo u reuma, u banje. Je li pomagalo šta to? Ma malo pomogne, ali... Ma ne može, kad oboliš gotovo, ne more, nema lijeka više. Ali ne treba se predati opet, ali... Ma, da sam se predao, ne mogu nikako. Aha, ipak se bori, da. Ma, borim. Ima li ko da dođe da razgovori malo onako, da popriča? Ma ima ovako, dođe. Kao Sakib, je li? Ma ja ima ovdje. Ima li još jarana nekih drugova starih? Ima. Evo sad me ovaj dva u čaršiji dole da mi donese pite iz čaršije. Drug neki vaš, je li? Ma ja. Je li dolazio? Nije. Ma dolazi on, ali doće, dok dođe iz čaršije. Mm-hmm. Pita me hoće li da mi donese pite, pošto je u čaršiji dole. Jeste li dorčkovali? Jesam. Jeste. Dobro, pošto čini mi se da je 11 i nešto, pola 12 već čini mi se. Možda skoro i 12 sati dok smo mi došli iz Srebrenika. Halile, pretpostavljam da ste ovako dugo vezani za postelju. Rekao ste do duše od 2013. je bio taj posljednji moždani, ali onako koliko uspijevate često da ustanete, da prošetate? Je li moguće to ikako? Odijem do banje tu najviši. Da. Mogu ja ustati malo do banje, samo ne mogu, ne smije napolje. Mhm. Ne smijem da ne bi spratio, da ne bi, ne daj Bože, slomio ovu ruku ili nogu, pa neću moći nikako. Da, da. Desnu, neću moći nikako, onda ću pas kroz. Pa se čuvam, ovako malo do banje ustani. Mogu ja i sad ustati, evo malo ću ustati da... Hoćete da vam pomognem? Ma, ne treba. Ne dam ja da mi se pomaži. Dobro. Hoću da se patim. Kad nisam znao se čuvat. A zašto mislite da je to do vas što se niste znali čuvat? Pa desi se. Zato što se nisam čuvao. Ma, ko se god čuva, ne može da se to desiti bez razloga. A kako se niste čuvali? Šta pa ste radili? Pa nisam se čuvao. Pa čuvao ovce, nisam se čuvao, spavao po zemlji, ma ja. Znači, vi ste imali ovce tada, brinuli se onima. Ma jeste, jesam. Koliko dugo, kako je to? Ma, dugo. I nakon toga, vjerovatno, ste ih rasprodali, je li tako? Pa morao sam, ne mogu više. Ne mogu, evo vidite, sam koliko je ovom rukom, pomognim ovu, tako i otane, evo. Da, da, ne možete. Ne mogu ni ome ništa. Evo, sad ovako, i koliko pomičim ja s ovom, toliko je ona. Ne mogu, vidiš, kao ukaočena, ne mora se zaviti. Svi su prsti tako, jeli? Ništa ovako ne možete da... Ovako su prsti, ne mogu ništa. Da. To je od posljednjeg udara, jel tako? Ja, posljednjeg, ja, od 2013. Je li bilo ikakvog pomaka da u tome? Ništa? Ništa. Ništa. Ništa nisam mogu.
kako sam dobio taj moždani udar lijevom rukom, ništa. Nogom sam mogao bolje. Da. Do 2024. Dok nije ta korona i onda malo te taj neki, kako ga oni zovu, Ja. Hoćete, dobro, nećete vjerovatno da vam pomognem, pa ne smijem ni nuditi. Ako kad ide moram držati ovu ruku. Da. Ako pođe igrati, onda hoće upasti. Aha. Hoće igrati. Ja vam sad mogu pomoći. Ma ne treba. Dozvoljavam ja pomoć, hoću da se patim. Pa zašto to tako, Hali? Pa, det, što se više patim, bolje je. Bolje ću moći. Da sam dozvolio da pomažu, ne bi mogao nikako. Hoćete da budete neovisni od drugima? Ma normalno. Da, da sami, koliko toliko. Da se izborim. Da. Pa ide vam u tome, uspijevate već. Pa mora se. Rekao ste ranije, eto, imali ste ovce. Jeste li još negdje radili, ste samo se njima bavili, njih čuvali? Samo ovce. Samo ovce. Nisam radio nigdje. Ali od toga se tada moglo živjeti, ili tako? Ma, i danas ko ima ovce može da fino živi. I normalno se moglo živjeti. Da. Bolje nego od plati ovi obični. Se da, moglo živjeti. Da, da. Pogotovo ako se ima malo veći broj, ili tako, ovaca. Ma nisam imao svojih. Mm-hmm. Čuvali tuđi, jel? Ima ja. Ljeti sam išao na planu kore čuvao. Mm-hmm. Pa zimi ovdje imam po dvajeta koliko mogu da držati svoje zemlje. Da, da. Zato vi kažete, izrazbodljivali se, bili po planinama. Ma ja. Hladno, zima, kiša, snijeg, šta god se pređe preko leđa, ja, preko glave. Ma po čitav dan, to nam kažu, mokri nogu budeš. Da. Ma kad si zdrav, onda ti ništa ne smijeta. Malo sila, malo. A ja, mene ljudi viđu, kad pada kiša, kad je ponesi kabancu. Da. A vi ono, kao, hajde, ja, pa nije meni ništa, šta će ja, mi kišiti? Ja, majicu, kratki rukava, magla, kiša rosi odavde, kad krivim, ja ovcama idem, majicu, kratki rukava, patkice. Kakva kaban, tamo je kao i nosat. Vi ste osjećali da možete, osjećali ste se tada zdravo. Pa, sila bila, što ono kažu. Čovjek kad je mlad, malo se sili, malo sve hoće da je konta, ne moramo ništa biti. Da. A kad bude, onda se upati za glavu, svi, svak. Tako uglavnom biva. I meni je pokazala magnetar, zraca, da je sve od prehladi. Bacu mi tako u nalazima pisala. Magnet te rezonanci. Koliko često idete na kontrole, na preglede, je li? Kako odete, ko vas vozi? Ma odim nekad, slabo idim. Ma ide se, sad kad mi ne mogu ni doktori više pomoći. Pomogli su što smo mogli, ne mogu više. Nema, sad je sve dočeka. Ako se pustiš, ako ne hodaš, nema te, gotovo je, to više ležiš, više, manje, više boli, bi boli i noga i sve. Je li vama sada, Halil, evo moram da pitam, da li vam nečega nedostaje možda, treba li nešto? Ako možemo nekako onako da apelujemo na naše gledaoce da u nečemu pomognu, pripomognu. Ima šta mi nedostajemo. Čovjeku kad je bolestan, sve mu nedostaje, samo zdravlja, Bože daj. Ništa mu ne treba, samo zdravlja. To je svakom bolestno. Znate kako je onaj, kad možda ne dobiješ. Da, da. I pamet. Do duše malo izgori, pamći. Izgori, ispane, ne moraš ništa li zapamtiti. Ni. Do duše. Nema mozak, izgori. Da. Ostane malo ono da te drži, da se patiš. U čarku sa sjavori se, ja kažem,
čavurlac ono malo u čošku da te pati. Bolje je bila i njega spršla da nema nikako. Ne bi se pati ovako oni. Hoćete li da legnete da vas pokrijem, ušuškam? Možda vam je hladno, Halile. Ma nije mi hladno. Lako noga ponekad. Mm-hmm. Igra. Zato ne smijem napolje, ona pođe igrati. Znači to hodan za stepence. Da, malo je, da. Ružno mi. Halile, ako smijem pitati za vaše godine, koliko godina imate? 54. 54. 69. opet računaj. Da. 53. četa. Ništa, Halile, eto, ako kako možemo, šta možemo, mi smo vam tu. Svakako ćemo još malo porazgovarati sa vašim prijateljom Sakibom. Vama hvala što ste pričali za našu televiziju. Da li imate neki telefon, broj telefona? 061. Dobro. 329. Dobro. 308. Dobro. 380. 38. 380 za njih. Znači 329, 380. Mi se nalazimo u selu Dusina, jeli? Jesi, selo Dusina. Dusina. Eto, prvi put smo ovdje, upoznali smo vas već i Sakiba. Mi ćemo nastaviti naš obilazak, a sa vama ćemo se svakako čuti, stupiti u kontakt. Hvala vam još jedan put, Halile, što ste pričali za našu televiziju. Ja vam želim svako dobro od srca. Hvala i vama, živjeli, kad ste došli. Ako Bog da vidimo se nekom novom, bolju možda priliku. Daj Bože. Da li bi pomogle neki odlazak u banju ponovo, terapije neke ponovo nešto? Ako vam je banja pomagala prvi put. Ma malo jes pomogla, ali da moglo bi pomoći. Da možda apelujemo na to, da apelujemo da neku, da vas pošaljemo na možda liječenje u banju na par dana. Koja vam je najbliža? Pa ovdje u Fojnici. U Fojnici. Je li to se sve plaća ili dio može da snese socijalno? Ma, kanton, treba od kantona, pa ne mogu ja hodat. Da. Nema kad mi ovaj mjesec radi. Da, svi su uposleni, naravno, razumiju. Preda zatjev za odobrenje od kantona. Mm-hmm, da. Pa da ne plaćam. A zdravstveno i to sve je tu u redu, jel' tako imate zdravstveno liječenje? Jel' imate? Imam. Imam, plaćam onu markicu. Da, da, 20 maraka, jel' kod vas tako? 30 maraka. 30 je ovdje. Ma ja. 30 maraka. Plaćam nju i imam liječenje. Zašto se tu plaća, iako ste na socijali, to se plaća ovdje, jel' sve? Da. Plaća se. Ili ako ne dobiješ odobrenje, plaćaš. Ako dobiješ odobrenje, ne plaćaš. Od kantona, kantonalno. Hoćete li platiti ove godine? Zašto? Za markicu. Hoću markicu? Da. Markicu hoću. Markicu plaća svake godine. Da. Ona tu neka knjišca i treba već na lijepke, već jer ja mislim da se... Da, zato pitam, do maja je rok. Ma, hoću. Počelo je. Hoću na lijep, mora. Mada ne bi ni trebao, što ono kažu, idem na te kontrole, ne idem redovno ni... Ni tablete ne pije redovno, sve. Zašto, Halile, tablete redovno ne? Ma, to ja znam, ne pijem ništa, ne pomažu i jedin ovo je sad što sam mi propisali, ovo je sad za cirkulaciju, njima pijem redovno. Mm-hmm. One vam pomažu? One pomažu i pijem i redovno, a one što su bile, one za smirenje, te sam odmah
Pa sam iz bolnice došao, bacio, više nisam pio. Tače, samo mi se spavalo od nja. A sada kakav vam je san, jel možete da spavate mirno? A kad dobro zadrijemam, zaspijem. A slabo mogu spavati. Budim se noću. Ništa, Halle, hvala vam. Ako Bog da, vidimo se nekom drugom prilikom. Gorom ili boljom bit će, jel? Ako Bog da, boljom. Daj Bože vam. Kažu, nekad mora svanuti. Poslije kiše uvijek dođe duga, jel? Eto. Sunce ugrije posle kiše. E tako. Da, Bože. Ako Bog da. Probat ćemo da ugrije i da bude bolje. Borit ćemo se ovako. Ja se bor koliko mogu. I dok mogu, imalo. Neću se predavati skroz, ne predajem se. Nemojte. Nisam takav da se predam, nisam se predavao ni 90 i neću nisam. E tako treba, ta odlučnost treba da bi se onako živjelo. Borio sam se tada pa ću se boriti sada za svoj život. A svaki dan ispadne bitka i borbe, jel tako, za goli život, za ostanak? Ma, svaki dan se boriš. Ćeš da te udarim. Halile, hvala. Lako kad krenem, kad hoću izaći, kad izlazim pa mi pođe igrat, evo ako malo udarim sa strane, ona stane. Posluša vas, smiri se onda. Smiri se. A eto, ja jedva čekam onda proljeće ili ljepše vrijeme kad uđimo, ako Bog da nam izađete i vani da nas očekate tamo. Biće možda malo manje opasnije, pa možda i mognete. Biće manje opasnije. Da, sada je snijeg, sada je sklizavo. Ma klizavo, led. Da, sada je opasno, baš je opasno. Ja sam lagano se... Zato uspjela. Sad ne smijem nikako izlaziti. Da, da. Malo je studen i malo je sklizavo. Ma imam ja tih šapu, a sa šapom ja mogu malo bolje. Sa šapom. Da, da. Ali sada je i hladno, vjerujte. Najbolje u toplini doma. Išao sam ja vamo gore, zovemo mi Brložnjak. Da. Da ima gore naj lovci pravili hladnjak, ovako da mogu sjet. Pa ja odim gore, imao jedan kilometar. Uvijek ovako. A se svane ja ljeti dok ne ugrije, ne mogu toplini ni ja podnijeti. Bolje podnosi hladnoću nego toplinu. Kada su one žege baš, kada... Ma ja. Ako duže nasunu tu budem, odmah mi se pođe debesan. Da. Mi ćemo procijeniti kad vrijeme bude taman. Ni previše hladno, ni previše toplo. Igraj, kad sjedi, nemoj kad uvodam. Halile, drago mi je. Možemo se rukovati, drago mi je mnogo. Hvala vam još jedan put. Nismo naj... Mo kakvi zaraženi. Nismo? Mo nismo zaraženi. Kakvi? Hvala vam puno, ako Bog da, vidimo se nekom novom prilikom. Eto. Ako Bog da. Ako Bog da. Svako srce koje je u stanju osjetiti bol, u stanju je i činiti dobro. Riječi nisu moje, ali ovdje su mi toliko potrebne. Bez adekvatnih riječi završila sam ovo snimanje, nije Halil zaboravljen dok je njemu njegovih, ali mnogo je to za šačicu ljudi kada znamo koliko borbi je neophodno na današnjem vremenu da se živi i da se preživi. Dobri ljudi su sreća na ovom svijetu, ima ih i znaju šta im je činiti.